Ovakav vid nastave je nama veoma poznat zbog toga što smo konstantno na nekim blok nastavama gde smo po raznim kafanama, restoranima ovam u Pirotu i navigli smo na takav vid nastave. Ali ovako sa drugim školama je jako interesantno zato što onda i oni vide koliko je zapravo zanimljiv ovaj smer i ne samo da je međusobno da se upoznamo i to, već je, da kažem, i neka promocija za obe škole. Ali što se tiče generalno ovako razlike, pa mi učimo samo, naravno učimo i koji su vitamini iz drugih predmeta, na primjer vitamini i ostale hranjive materije, ali mi takođe učimo i boju, miris, ukus, da sve to treba da bude prijatno jednoj osobi koja zapravo proba i jede tu voćnu salatu koju mi pravimo. To će sada da vide učenici gimnazije.